Milenko Jovanović, bivši radnik građevinskog preduzeća Jablanica, nam pokazuje na hotel koji su radnici ovog preduzeća izgradili nadajući se da će uskoro biti rešeno i njihovo stambeno pitanje. Radeći na hotelu, ali i drugim građevinama, dobili su privremeni smeštaj do konačnog dobijanja stanova za koje im je rečeno i gde će biti izgrađeni. Međutim, danas, tri decenije kasnije, oni su u istim privremenim barakama bez obezbeđenog stambenog pitanja. Vreme je prolazilo, firma je propadala, imovina se prodavala, menjala vlasnike, a oni ostali na istom mestu sa istim problemima. A danas smo ih zatekli i u mraku. Ostali su i bez struje. Naime, struju dobijaju preko hotela kome je zbog duga struja isključena. Nama su dodelili barakovo nužni smeštaj i radnici Jablanice. Međutim, kupovali su i kupio i video je i sad video je prodato, on nama daje otkaze, isključi struju, bez struje se ne može, išli svoju opštinu. I niko ništa da nam omogući neke struje, već 8 dana nema struje. I tako, ne znamo. Ovo je sad, da kažemo, pripalo državi, je li tako? Državi jeste, Ministarstvo prosvete i to je, se zna. E sad, kako dalje da idemo, mi tražimo od opštine kako da nam omogući struju. A znate kako, da li je definisan vaš status? Možete da živite, koristite ove barake, to su vaše kuće praktično. Da, pa da. 40 godina mi smo tu i u penziju smo stekli i radili i evo vidiš da šta smo došli. Da nemamo gde ni živeti, ni uslovi su nam, tako reći, sad nikako. Radnik nekada s njih Jablanice, 30 godina sam radio tu, ovo su nam dali kao prinudni smeštaj dok ne dobijemo stan. Međutim, to je ništa, nema od toga ništa. Plaćali smo, sve smo plaćali, struju, stanarinu, šta ti ja znam. I sad, kao ne mogu da prodaju tu baraku, kome smeta ta baraka, ne vodi se nigde ona. Kome smetamo mi i gde ćemo mi? Mi nemamo izlaz. Nigde da odemo, gde da ideš? Ja ne radim, sin mi ne radi, žena radi u bolnici, ne znam. Nažalost, ovo nije prvi put da su ostali bez struje. Imali su takvu situaciju i u sred zime, a kako ističu, vlasnicima hotela svih ovih godina redovno plaćaju struju kao i druge troškove. Osim što trenutno žive u mraku, već je decenijama žive i u neizvesnosti, jer kućice u kojima žive zvanično nisu u njihovom vlasništvu, a da žive na drugom mestu nemaju gde. Bude li nešto, ja pred opštinu, svi ovako idemo, pred opštinu idemo, sa sve ćebetom i jastukom i tu ćemo biti dok se ne reši. Jurili smo ja i Mile, tu, tamo, vamo, sve nešto se odlaže, nešto tam, vamo. Verujem ja da nema i oni vremena, ali mi smo bez struje, ne znamo kućemo ni šta ćemo. Ni šta da se spremi da se jede, ni šta, znate i sami šta to znači. Pa svi kažu, Vidjet ćemo. Na kraju kada budete strpljeni, kako da budeš strpljen, ali od toga ništa. Da mi kaže da čekam 15 dana, ali da bude nešto. Veš ti čekaš sad, ne znaš šta čekaš. Da li ima neka mogućnost da se ta struja prebaci na vas, pa vi... To mi i hoćemo ako može. Mi ne bežimo ni od čega, ni da platimo, ni da plaćemo i dalje. Sad samo sa ove mreže nećemo moći, tako sam rekli, što sam ja i gore u ministarstvu sam rekli. Mora se posebna mreža vodi. Život u neizvesnosti je izuzetno težak, kaže Milena Rakić, supruga nekadašnjeg radnika Jablanice. A sada bez struje ne znam ni kako funkcionišemo, rekla je. Pa nikako, prema sveći. Uveče se spremam, raspremam se, ujutro se spremam. Suhomesna to ako kupiš, ne možeš da držiš ono što kupiš, to moraš da pojedeš i tako da. 30 godina smo ovde. I od Jablanice smo to dobili, Vojć da skupio, nismo mi krivi što nije gledao šta je kupovo, mi odavde nemamo nigde. Nas pet porodica kućemo. Penziju je u Jablanici radi, penziju dobio tuje iz Jablanice. Mesto da smo dobili stanove, ali šta je to, niko na sirotinju ne gleda i šta ćemo. A svi se nešto prepucavaju jedni preko drugi, ali niko ništa da konkretno nam kaže. I ova struja sad što nemate je samo povod, vam u stvari treba celokupan status da se reši. Da, da i struju, da nam struju tu odvoje, mi prihvatamo, plaćali smo, plaćat ćemo. Nije do nas nikako da nismo plaćali struju, plaćat ćemo, plaćali smo, ako ne vjerujete da donesem, da prospem sve one
što sam plaćala ove račune. A jeste izlazili vi za neke predloge da se to vama da u vlasništvo? Da... Pa izlazili smo, svi su ponešto obećali, niko ništa konkretno obećali su nama Jablanica stanove da nazida ovde nad ovim starim hotelom. Za nas pet porodica ulaze odavde, ali niko ništa.